pazite se ima ljudi, dobrodošli na naš YouTube kanal Tina i Valentina. Obavezno prvo kliknite jedan subscribe, like ili naravno dislike, kako želite. Valentina i ja se spremamo sa more, moramo da kupimo puno paradajza. A zašto kupujemo paradajz, a idemo na more? Obavezno ostanite do kraja videa da vidite. Zašto? I šta ćemo sve spakovati, ja i Valentina? Ona je nemoguća, ljudi. O, udarila si me u glavu. Ajde, idemo. Idemo da se spakujemo. Idemo. I evo, stigli smo kući. Pored paradajza kupili smo ovdje punu kesu svega i svačega. O, pa to nas čekaju koferi. Pogledajte, drugari, ovo je Valentinin kofer. Valentina, drži maramice, prašnjav ti je kofer. Briši to. A ovaj plavi je moj. Tako da sad ćete vidjeti šta ja i Valentina nosimo sve na more. E, evo ga ovaj paradajz što smo kupile. A paradajz smo kupile zato što smo mi paradajz turisti. Evo, kupile smo jedne žele bombone. Uzeli smo... Pogledajte, papileća noga, Valentina, da ti pravim supu. Pa da ti napravim supu. Imamo drugari kukuruz. Evo, imamo još jedan. Dalje, Valentina vadi, imamo jedan pekmes. Ovaj pekmes sam dobila zato što sam vratila novčanik ženi pun para, tako da me je častila pekmeza. Imamo breskve, očin za jedeš, Valentina. Još jedan kukuruz. Uuu, imamo i čitavu pavlaku. Vadi, vadi, što još imamo? Opa, imamo i kulen. Jednu papriku. Jel vidite? Da, Valentini. Nije to pašteta, to je tunjevina, riba. Brati, idemo na more i nosimo ribu. To je kao da nosite drvo u šumi, inače. Opa, imamo jedne viršlice. Imamo jednu pileću paštetu. O, krastavac. Vidite kako ćemo, Valentini, ja držimo zdravo na moru. Tikvica. Idemo dalje. Krastavac jedan. Još jedan. Još jedan krastavac. Jao, špagete, Valentina obožava špagete, tako da ćete kuvati špagete. Evo, već je pun koper, pogledajte. Ovo je moje. Koje je tvoje? Čips. A, imamo jedan čips sa slaninom. Dobro. O, jedno pivo da se osvežim tamo na moru kad budem bila. Tomatinu. I tomatinu, to je to. Ali naravno, Valentina i ja se šalimo. Ništa, ovo ne nosimo naravno na more. Sad ćete vidjeti zaista šta Valentina i ja nosimo na more. Video može da počne. E, ovako da počnemo. Ovo je moja kombinacija za more. Sad ću vam ja pokazati detaljno. Izgleda kao na buvljaku. Evo Valentinina. Ali krenut ćemo prvo od mene. Bez čega ne možemo da putujemo, naravno, bez pasoša. Nosim pasoš i novac. To je ono osnovno i najbitnije, a ovo ostalo nije ni bitno. Ali ja sam kupila ove pupnaste papuče, zato što ih jako volim. Uzela sam u bež boji i uzela sam u ovoj rozoj boji. Bez čega ne mogu, to je fen, zato što ja bukvalno svaki dan perem kosu i feniram se, tako da ja moram da nosim profesionalan fen. I ove dve četke približi malo da vide. E tako, bez toga ne mogu. Ovdje su mi komplet moje šminke sa balzamom, kremom za sunčanje itd. Ali ću je prebaciti ovu rozu boju zato što mi je lepša i novija. Zatim hoću da imam ovaj pezini zec, ja jako volim igračke, tako da sam odlučila da ponesem i jednu igračkicu. I naravno Tina i Valentina majicu. Jedan rozi peškir, a ovo je poklon za mog brata. U pitanju je peškir sa slovima, ali vam neću pokazati slova šta piše na njemu, zato što nadam se da će onda pročita, pa ćete vidjeti na moru. E, naravno, bez čega ne mogu je pasta za zube i dve četkice, jedna za Valentinu, jedna za mene. Izvoli, Valentina, tebi jedna. E, imamo još jednu Tina i Valentina bijelu majicu, imamo ovu bilu kombinaciju. E, tamo sam mogla jednu kombinaciju da vam pokažem kako mi stoji. Evo, pokazat ću vam ovo, sad ću da je obučem, pa ćete vidjeti kako stoji jedna kombinacija za more. Zatim imam ovaj shorts u kojem ću da spavam. Onda sam kupila ovu jednu lepu rozu majicu. Pogledajte, baš za more, jel tako? Ona ide uz ovaj sivi shorts
ili uz ovaj šort. Onda imam jednu isto opet Tina i Valentina majicu, imam ovu žutu majicu sa zvezdicama, naravno scrunchy roza gumica. Kupaći, pogledajte kakav sam kupaći kupila. I kupila sam ovu jednu crnu majicu do pupka. Imam ovu haljinu koja je dvodelna u rozoj boji. Evo pogledajte, ali ako ste gledali 24 časa u roze boji video, mogli ste da vidite. I ostalo ovako, imam stvari, imam par šarceva. Htjela sam da vam pokažem kako sam kupila jednu novu haljinu. Ona mi ide uz one beš papuče. Pogledajte, i imam jedne naočare, tamo da mi napišete kako mi stoje naočare, pretpostavljam da me nikad niste vidjeli u trikerima. Evo ovako, kako mi Valentina stoji? 10/10. Stvarno, e dobro, ej malo ja ne volim da nosim ih, sve mi je mračno. I jako volim da nosim narukvicu na nozi, tako da sam kupila. Svake godine ja kad idem na more sebi kupim jednu narukvicu na nozi, tako da ćemo je odmah staviti da vidite kako mi stoji. Evo ovako. Evo pogledajte, da li vam se sviđa? A naravno ona ide uz ove papučice. E, sad ću da vam pokažem. Evo pogledajte, da li vam se dopada? I sad ovdje da se presvučem da vidite moju jednu kombinaciju za more. Tino, ajde više dođi, koliko se više oblačiš? Evo pogledajte moju belu kombinaciju za večernje prilike na moru. Da li vam se dopada? E sad Valentina, da vidimo tebe, šta si ti spremila za more? Ajde. Ajde Valentina, kreni. Ovo je Valentinin kofer. Šta si spremila sve za more? Spremila sam dva popita. Jedva čekam da vidim ovaj popit kako će da promenim boju. Dobro, na suncu. I ovaj popit maca. Dobro. Imam ovu masku od Kiki Miljković. Dobro. Baš mi je draga maska. Super, ali to se stavi ovako na oči pa uveče spavaš i uživaš, ali tako pokaži. Da. Dobro. Ovo ću da stavim. Simple Dimple. Dobro, baš je lijep. E, ovo je jasnić. Wow, kad si to kupila? Juče. Juče si uzela. Sad ću odmah da vam pokažem da ga naduvam. To se naduva i onda spavaš u busu, a možeš i na plaži da spavaš. Dobro, ajde dalje, pokaži šta si još spremila. Kačke. Jedan kačke, stavi ga na glavu. A bacila si ga, dobro. Blokšić da mi ne bude dosadno. Nešto da pišeš? Da. Četkica za zube, dobro. Ovaj ovdje, mirišljavi. Četka. Četku, da možeš da se počešljaš, da ti kosa bude uredna, da. Dobro. Krema. Za sunce? Da. Ma ne za sunce, dakle, za mene. Koga? A za tebe? Dobra, kako sam glupa, je. Ajde dalje. Jedno orada. Jao, kako je sladak. Baš je lijep. I njega nosimo. Šminka, da budemo lijepa. Uveče, kad budemo se šetale, jel da se malo našminkaš. Dobro. Naravno, ne možemo bez pašuša. Pašuša, dobro. Bez pašuša, drugari, ne možemo. Dobro, dalje. Ovu kesu. Sam je isto dala Kiki Miljković. Dobro, jao Kiki. Sve smo poneli tvoje na more. Wow, baš je lijepa majica. Naravno kupać i jednorog. I tu par stvari, jao. Sve da pokažeš. Elza majica, šorcevi, haljine. Pokaži onaj peškir tamo. Da. Za plažu. Ajde, skroz se popni gore. Da vidimo kako izgleda. Jao, što ti je lijep peškir, super. Je li to to od tvoje kombinacije? Haljina. Dobro. Još jedan šart. Opet lol. I ovaj komplet. Da. Dobro. I to je to od mene. To je to od tebe. E, dobro, super, super su ti stvari. I eto, to bi bilo to od naših kombinacija za more. Drugari, mi sad krećemo, idemo, snimat ćemo vam put do mora, snimat ćemo more, a vi obavezno, ako se niste prijavili na naš kanal, obavezno se prijavite, bacite jedan like i vidimo se, volimo vas, ćao!